Uvaženi rektori, predstavnici grada, dekani, čuo sam među vama ime dekana, profesora, verovatno i studenta Mraki, pa nismo bili se vidim sva lica, ali hajde da podelimo zajedničku radost. Ja sam čuo za Milu telefonu, sa Milom sam se čuo telefonu, sa Milom sam se upoznao telefonu, nikada večera se nismo videli. A eto, razumeli smo se. Razumeli smo se jer smo delili isti sistem i step i koncept vrednosti. Ja želim da zaista od srca čestitam jednom takvom čovjeku, divnom čovjeku koji ima takvu energiju, koji vas tera, koji ima i ulogu prednji i zadnji vuče. Osobe koja vuče napred i koja odgovara napred. Ona je lokomotiva Niša. Ja na tome čestitam, lako je kačiti vagone za takvu čestitam. I neće biti problem Nišu u Srbiji ako bude pogorana s juga da krene ka Evropi. I očigledno da su koferi privukli Pavlju svi pa i mene, samo što sam ja čovjek koji često putuje i koferi mi ponekad smetaju, ali koferi čuju tajne koje nekad krijemo i od sebe. Ako si je u ovim koferima spakovana makar jedna tajna koja će biti otvorena dana kada nam se otvore vrata Evrope, ja ću kao i vi biti srećen. Jer ono što je spakovano u ovih nekoliko stranica koje život znači i koje nude nadu nama koji živimo na jugu Srbije, mi s ove strane, mi s one strane tamo, onda neka bude ta nada zajednički podeljena i bez nade nemamo šansu i pravo da se nadamo nečem boljem. Želim vam svaku sreću, vidi želim da ovo bude početak inspiracije za nove projekte, a gradu Nišu i svima koji ovdje žive svaku sreću i poziv da budu naši jednako onako kako se mi osjećamo kao vaši kad smo ovdje. Hvala gospodinu Niceviću i ovako jedan po jedan dođu smo i do samog kraja ovog reda, barem gospodin Đokice Jovanović. Profesor. Zahvaljujem, dobroveče, dame i gospodo, koleginice i kolege, ja sam jedan običan profesor, te ću prema tome večeras biti samo običan profesor i potrudit ću se da ispričam par kratkih pričica iz neke davne evropske istorije. Knjiga koju smo, evo, predstavljali, koju predstavljamo večeras, koju sam ja čitao po zadatku, tako mi je rečeno, počinje pričom o jednom mitu u Evropi kada je Zeus ukrao lepu princezu Evropu, to vam je ovo na slici. Možda uopšte nije neobično da je Zeus morao da bude običan vote da je mogao da osvoje Evropu, ako gledamo iz ove današnje perspektive. Međutim, to je u stvari jedan helenski san o tome da je pojam Evrope ono što je naš smisao, ono što je lepo. To je jedan san. Jedan drugi san koji je ostvaren u to vreme, u staroj Heladi, koji mi zaboravljamo danas, je upravo moderni evropski san, jer stari Jelini nisu bili ni narod, ni nacija. Oni su sami sebe nazivali zajednicom duha. Oni jedni druge nisu pitali za poreklo. Jesu li Dravidi, crne puti koji su došli iz Indije, ili su neki bele puti koji su tu već od vajkada bili. Baš zato što je to bila zajednica duha, a ne zajednica naroda. U 50 zlatnih godina su napravili više u filozofiji, u umetnosti, u drami, u poeziji, no cela Evropa iza toga, pa sve do danas. Sanjali su oni još jedan san. Sanjali su o hiperborejcima koji žive tamo negde na posljednjoj severnoj granici Evrope. Koji žive u potpunom miru, u skladu, bez ratova. Ali bar zato što žive u potpunom miru i bez ratova, do njih se ne može. Pristup hiperborejcima je bio moguć samo milošću bogova, to jest samo onima za koje bogovi utvrde da su valjani, da nisu ratoborni i da mogu da odu u posetu hiperborejcima. Međutim, nije sve okupano mediteranskim suncem, kako su novi filozofi govorili o staroj Evropi. Neki kažu da reč Evropa dolazi od semitskih jezika, od reči Ereb, što znači mrak, tama, noć, mesto gde sunce umire, jer jeste bila zapad.
I Evropa je sve to u isto vreme. I Mediteran, i snovi o hiperborejcima, i snovi o utopiji mnogo vekova kasnije, ali i Auschwitz, i Stalin, i Hitler, ali u isto vreme i Newton, u isto vreme i Engleska revolucija, kada je kruna engleska svedena na meru jedne, ajde recimo jedne ikebane za ukras. Preko Francuske revolucije, koja je obilovala potocima krvi. Ali ono što je važno, to je bio jedan mir koji se zove Vestfalskim mirom. S kraja 17. veka, posle 30-godišnjeg rata, posle potoka i mora krvi, tim je u stvari Vestfalskim mirom udarena ona osnovna i tvrda Evropa ideja.